Milion eura je odvojeno za rekonstrukciju crpne stanice Berkovac. Prošlo je skoro dve godine od kako smo mi podnijeli zahtev za preparcijalizaciju koje je praktično trebala vlada Srbije da reši. Na našu radost, pre 15 dana je to urađeno i završeno tako da eto na kraju, sada više nemamo nekih smetnji da nastavimo čitav ovaj projekat. Čeka nas tokom godine revizija državna čitavog projekta, raspisivanje tendera, tako da se nadam da na proleće sljedeće godine imamo opet i tu veliku investiciju od 1 milion evra, a to je rekonstrukcija crpne stanice Berlovac i eliminisanje mutnoće koje se javio na izvorištu. Eto, to je već sljedeća tema, još koji detalj o tome. Zna se ono ranije, zamuti se voda i tako dalje, pa onda Zavod za javno zdravlje, pa znamo kakve ste vi probleme imali, a i mi građani. Dakle, suštinski se rešava taj problem. Upravo tako, znači najveći problem je odluka o preparcijalizaciji, smetnja da se čitav projekat završi. Ja se nadam, kažem da je to sada iza nas. Šteta je bilo što je novac bio obezbeđen, 1 milion evra je čekalo na računu KfW banke za te namene i evo, skoro dve godine smo izgubili. Ali eto, moramo da budemo optimisti, to jednostavno valjda tako mora da bude i na to ne možemo da utičemo, ali krenuli smo i tu i kao što sam rekao, ja očekujem da negde na proleće bude završen tender, da se krene s radovima i da napokon rešimo i taj veliki problem koji imamo u vodosnobu.